Za trojku držiš. Da li zapiš? Ima ona, ostaće u njenom broju. Ko je to? Sada ovdje. To sam mog mobilnog. Da, tata mi je kupio. Mobilni. Babin ću da vratim. Šta? Šta? Dobro, čao. Ćao. A ko je to? Bio? Maš? Isključio. Tata, da ga isključi. Ne, nemoj. Dozvore. Ajde.